Zdravo, dragice i dragići moji, evo opet jedan kratak video. Za one koji pitaju što se dešava na silažu, kao i da sad ništa se ne dešava, nema krava napolju. Dobro, sad im nije ni sezona i ovako bi bila u štali, ali kao što znate, krave su prodate i sad je ostalo samo livada. Šta ćemo s livadom? Ne znamo, vidjet ćemo. Nema ni junica više, nič nema, sve je pokrio sneg. Još uvek je zima, hladno, sneg se polako topi, ali dobro, i vreme je, jel tako, kako je kod vas, jel zima kod vas? Ovde duva ko na salašu, što bi ja rekla, stvarno uvek neki vetrić duva i uvek se nešto mrda, nikad nema onako baš da je skroz tiho vreme, uvek nešto piručka. To sad leti je super, ali zimi, bome zima. Toliko je za sad od mene. Pa i se vidimo opet možda sa kratkim videom. Ćao, čao!